Ovaj dan, sutra još imamo se dan. Anđelina, ajde! Ajde da igramo, a molim goš. I pozdrav svim ljude, dobrodošli u novu epizodu Monkusa. Ne! Ili vam live streama. Ne, mora! Mora! Ako spitate zašto je galama, imamo goste. I ne psuj! Ne mu to kakavim, kura. Ne psuj, ja sam live na YouTube-u. Evo kao što vidite. Kod vam je, imate dole, vidite ga. C-Z-O-K-F. Sve ide veliko. Sve ide veliko da imate. Ti si? Evo. Evo da, evo i ove u live streamu. Ne, okej? Ej, Anđelina, ajde da igramo Among Us. Ajde, ko je prvi? Ajde, ko bude prvi da bi je pozdrav? Pozdrav, pozdrav. Tu je sa mnom neočuveni Jova Stanković. Jova Pavlović. Može boš. Može. Pozdrav za tebe. Posle ovog live-a dobijaš moderator. Da ti kažem. Oprosti, ne mogu sada ti. Da. Ide na ovo. Da, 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 i ovo. Da. A sad je java, ali na sobu. Da. Ali ne na sobu. Da. Pada, hajde uvijek. Ne. Hajde uvijek. Ne. Hajde uvijek. Hajde, ja tvoj. Te guga. Nije guga, moje liče nije guga. Ovo liče? Litaj! Da. Litaj, litaj! Da. Četko. Tranket stru. Ko je taj? Tranket. Može poš. Može poš. Pa idem za tebe, liče. Čekaj. Evo ja ću ovdje staviti na ovu štita. To ću čekati, ovo je ovo staviti. Onda uzmem ovo. Može, Bož. Pozdrav za tebe. Yeah.
naši, kao da su ti vadili bosak i da su trebali da ti stavu krpu, da ti ne ide krpu. Ti? Da. Ljudi, niko neće da uđe u Among Us i dođenje.